dobar dan i dobro došli u još jednu epizodu Master Yasuo Solo Queue Adventures. Ova epizoda će se sastojati iz jednog gema koji sam prilično dobro odigrao, malo sam trolao posebno, nije strašno. Igrao sam protiv Fiore, kao što možete vidite, bacio sam Varad plašići se Twitcha level 2 i ovdje sam naravno malo failao, ali nije bitno. Nisam teo znači da se tradujem level 1 protiv Fiore, baš zbog toga što se plašio da Twitch dođe i ona igra ovako defanzivno pa sam mislio da me baituje. Tako da sačekat ću ovdje level 2 i zato ću pokušati da vidim da uđem u neki trade sa njom, da vidim koju magiju uzela, da li uzela E ili onaj repost, ono da mi, pa, da mi blokira magiju. E sad, što je ovdje zanimljivo, ovaj creep ovdje prilazi i polako će se staviti u poziciju da ja mogu skočiti na njega i da, sa E i da udarim nju sa Q. I automatski počinjem trade sa njom i mogu lagano da dobijem taj trade. Tako da iskoristit ću tog creepa, skačem na nju, znači ovdje uzimam ga, da, skačem na nju, udaram je sa Q i tu započinjem trade. Ona je krenula sa E, znači znam da ne može mi blokira ništa. Tako da mogu da se bijem sa njom i ovdje onako malo šamaram, ulazim u žbun. Ona misli da može se tradeju samo da se healuje od tih weak spotova, ali ja odmah ignitujem da sprečim taj healing. I vidite, skačem na creepa, skačem ovdje na creepa da joj preprečim put, da ne može da ide ovamo. I automatski bacam E, ona se flashuje, ne može nikako da pobjegne jer mogu skočiti na creepa i da završim, ali ovdje će ignite ubiti. Tako da, kad sam skočio na creepa, zablokirao sam je prolaz na ovamo, znači nije mogla da ide ka tamo jer sam ja bio tu. Da otišao na dole, ja bih samo skočio na creepa i ispratio je i da otišao tamo. Otišao bi moj turret i umrla bi, tako da ovdje sam je lepo nadmudrio i uzimam first blood. I sad pošto sam ovdje jači od nje, mogu da ulazim u te neke tradeove i da jednostavno joj ne dam da priđe creepovima. Tako da čim ona priđe da pokuša da uzme creepa, ja ću biti spreman da skočim na creepa i da skočim na nju. Ona sad misli da će odadem nazad i vraća se i ulazi u trade sa mnom, ali ja sam jači i sada ovdje. Ona čeka moj Q, moj tornado, da ja bacim, da ona baci peri, da ga, čekaj da sklonim chat, mogu, ne mogu, ne mogu sad, nije bitno. Čeka moj Q da bacim, da ga blokira ovim ripostom, tako da ja to znam i čekam sa mojim W, automatski bacam W da blokiram njen peri i tu dobijem još jedan auto attack na njoj i povlačim se, tako da ovo je dobijen trade, ali zatim ne očekujem ovog Twitcha ovdje. I on ovdje dolazi ovako sneaky, govnar mali. Ali, Fiora ne zna da imam flash, tako da skačem na creepa, Twitch ovdje izlazi stealth-a, nisam ga primetio, odmah flashujem, pratim Fioru, ubijam je i ovdje izlačim jedan na jedan. Pre ovoga je također Vi gankovala Fioru, tako da mi je omogućila ovaj snowball i jako me ovdje Twitch ubio. I sad ću vam ovdje pokazati jednu zanimljivu stvar. Dok igrate Yasuo protiv Fiore, kada nastakujete, znači imate 3 staka. E sad, ona će očekivati da ja skočim na nju sa EQ i da onma, što sam uradio, da skočim sa EQ i da onma bacim knock up. Ona baca onma parry, da to blokira, da me spreči i pokušava da me stanuje. Ali, ja znam da će to da uradi, tako da ništa ne radim, samo sam skočio, parryujem je auto attack i onma bacam, znači onma timeram Q. Timeram tornado, čim joj istekne repost, ja bacim da ona ne može da ga izbjegne. Ona bacila Q kao što možete vidjeti, ali nije uspjela da se pomiri dovoljno brže jer sam mnogo dobro tajmovao. Ovdje knock upujem, ultujem i uzimam kill, ona se flashuje i ovo je otprilike gotov lane za nju. Sada ovdje Fiora pušuje i misli da je bezbedna zato što Ryze dolazi. Ovo je drugi put da Ryze dolazi. Vidite, ovo nisam znao, nisam gošte video. Drugi put dolazi, prvi put me već ubio i ona se ovdje bio sa mnom, ja mislim da je retardirana. A ono u stvari mene baituje. Ja odmah čim sam vidio Ryza, skačem na creepa i onda skačem dalje na creepove da se pozicioniram dobro i da imam vremena da razmislim šta bih mogao u ovoj situaciji da uradim. To je ono čemu pričam, da uvek pametno koristite creepove da se repozicionirate, da napravite play, da stavite u dobru situaciju. I to je ono što vam uvek kažem kad me pitate savjet za početnike. Znači, naučite da koristite creepove pametno, da skačete na njih i to će vam mnogo pomoći. Dalje, Ryze, ovdje ja sad mislim da mogu bežim u vodeno, kapujem Ryze da ne bi mogu da me stigne. I sad on baca ovdje TP. Ali, pošto kao što možete da vidite, on je krenuo već ovamo da me ovuda, da me stigne na drugoj strani, da mi preseče put. Onda ja odmah se okrećem i
ali on ne stiže dovoljno brzo do Dragoje i kreće se vraća i ostaje u ovom TPO i vraća se ovde, TPO se tamo gde otišao. Ja nisam očekivao, tako da skače na Fioru, malo se loše pozicioniram, ali uspevam da udarim tu jednom, da dobijem movement speed, skočim na Kripa, da ga ubijem, da dobijem još movement speeda i onda da pametno iskoristim i ovog drugog Kripa da se pozicioniram kako treba. Tako da opet koristim Kripove pametno, ali kao što znate, ovek idem na muda i ultujem naravno za kill ovde i naravno ignajtujem, ali prizin će me zaustaviti od toga da ne mogu da parirujem, da ne mogu da skočim kroz Kripa da parirujem, ne znam što je bilo. I ubijam Fioru, uzimam 1 za 1 ovde zašto je Ryze broke, bolje, nije mi ni udario, on će udari ovog Kripa i mene van shoto, tako da, dobar heroj, dobar. E, ovde vidim ovog bar da imam red buff, tako da sam u fazonu mogu da uzem ovaj kill, ali ga ne stižem ovaj brzo, kao što znate, uvijek idem na muda. Jurim ga ovde, uzimam sad Kripu jer sam bezbedan, ali on želi malo da me provocira ovde, tako da ja naravno skačem ovde agresivno, ultujem ga i vidim sad Twitch, bacam vol da blokiram damage od Twitcha, ali sa druge strane dolazi Ryze, tako da moram da bežim, ali kao što možete vidjeti, ovde je Twitch ostavio ove Kripove na koje mogu skočiti da ih ubijem, znači EQ. Ubijem Kripove, dobijem moj speed i bežim bezbedno. Ali, tu je mala začkoljica. Ryze koji želi ovde kill, nasledam Yuri i ja se naravno vraćam na muda. Malo glupo, ali Ryze koji sad ovde baca TP da me ovde preseče put. I sad ja to znam. I vidim na Vardu koji sam postavio malo pre, vidim ovde Barda, kao što možete vidjeti. Oni mene ne vide, oni misle da ja trčim ovuda, da sam otišao već gore, jer me ovde već ne vide. Tako da, čekam ovde, savršeno poziciju za Barda. Bacam Q flash, bar naravno očekuje, bacam E kroz barda da mu izbegnem stun i završavam ga ovde na vreme. Moj tim ovde se približava, evo ga jedan, evo ga drugi i naravno ovde završavamo Fioru koja je pokušala nešto da uradi, rekt ggvp. I pošto smo dosta ovako head, možemo da prišljamo sve da igramo dosta agresivno i pod njihovim turetima, ali ovde sad bard baca ovde ovaj tunel i onda flash. Izbunjuje me. Tako da ja ulazim u ovaj tunel, slučajno, ali sprema mi je knock-up. Fiora to ne zna, uopšte ne zna da imam knock-up jer se naravno ne vidi. I čim ovde izađem iz tunela, knock-upujem je bam, u seravu mi je odbatina, klasika. Ubijam nju, ubijam ovde, zapravo Draven ubija Barda, skačem na Twitcha i padam. I ovo je sad trade bio 3 za 1 ako se ne varam, da. I pošto je na korke retardiran, ovde će da umre jer je ono autistični retard. Evo, bam, rekt. I sad pošto moj tim ovako lepo odigrao, ispratio me, tako da su uzeli neke killove, grupišu se i ovde će eventualno navatati Ryze koji se TP-ovao na midu. Ja se izvinjam, nisam prikazao to. Sad ćemo to da uradimo. Znači, navatavaju Ryze koji se TP-ovao na midu, hteo da uhvati Brenda, ali Ryze ne očekuje da su svi tu i samo iskaču, ono, sačekali ga, usrali ga od batina i pošto su gubili ovako, mrtav je Ryze, njihov najjači igrač, mogu da se grupišu i da idu na barone jer se ja ovde približavam, idem ovde da uzim Kripove i zatim se svi grupišemo i idemo na barona. TP malo kasno dolazi, ovde smo izgranjavali Fioru koja ono ne zna šta radi i to je otprilike GG. Ovde sam otišao AFK zato što mi je Korki uzeo ovaj red buff. Tako da sam morao da odem AFK. Napravit ću posebno klip o tome kako i zašto ići AFK i kada. Tako da to je klip koji bi trebalo da pogledate. I nadam se ste uživali u ovoj epizodi Master Yasuo Solo Queue Adventures. Ako jeste, lajkujte video da znam ono da nastavim da snimam ovo. A mi se vidimo u sledećoj epizodi, kao što sam rekao, napravit ću klip zašto, kada, kako i zašto treba AFK-ovati, a do tada, čao!